Salma. Ja? Znaš šta, i ja sam konačno nakon godinu dana shvatio zašto treba imati Facebook. Znaš da? Pa kad ovako odeš, da se možeš uslikati i da pokažeš narod, da se javiš, da se ne sekira narod, da znaju gdje si, šta si. Da se ne puno sekira. Uslikaš se, pokažeš, ja sam tu. I ja da se uslikam, da pokažem gdje sam. Nije da se narod ne sekira. Ja. Pa da, inače. Kuruzi!